Dobar dan i dobrodošli. Pretpostavljam da ste se vi, baš kao i mi, veoma uželeli jedne od najneizvesnijih fudbalskih liga na svetu, engleske premier lige. Upravo to će biti tema naše današnje emisije, a stručnu analizu svega što nas očekuje u prvom kolu narednog vikenda, kao i nekih predviđanja za ostatak sezone, daće nam bukmeker Dušan Latković i sportski novinar Milan Zdravković. Dobrodošli. Evo, možemo krenuti od nečeg što to jeste poslednja utakmica u ovom kolu, ali verovatno derbi ovog kola. To je utakmica Arsenal-Manchester City. Dogodile su se izvesne promene u Arsenalovom timu. Šta očekujete od ovog meča? Pa, biće zanimljiv duel, biće otvaranje sezone na Emiratima. Sigurno da Arsenal ga i veliko očekivanje, odnosno njegovi navijači, pogotovo dolaskom Unaja Emerija, koji je svojevrsni početak jedne nove ere, sjajna era posle gotovo dve decenije. Više od dve decenije sa Arsenom Wengerom je gotova i sada je Arsenal na novom početku. Arsenal se dobro pojačao tokom leta, gađao je pozicije na kojima je generalno bio oslabljen u prethodnom periodu, pojačao je vezni red, pojačao je odbranu, što je jako važno za njih i na kraju krajeva u pripremnom periodu su igrali sasvim dobro. E sada problem je i snaga Manchester City-a koji dolazi sigurno jako motivisan, iako je pod znakom pitanja da li će moći da računa na Kevina De Bruyne, najboljeg fudbalera od početka, ali Manchester City bez njega vrlo jak, vrlo snažan. Guardiola ima veliki broj kvalitetnih fudbalera na raspolaganju i biće sjajan derbi, to je zatvaranje kola i očekujem zaista sjajne utakmice. Da li možemo da očekujemo puno golova ili će to biti jedna zatvorenija utakmica? Da, kakvi su to timovi, kako oni igraju, trebalo bi da ih bude. Međutim, često se dešava, to zna ljudi koji se više klade, da kada se sretnu timovi sličnog stila igre, koji mnogo insistiraju na posjedu lopte, da utakmica baš bude suprotna, znači da bude dosta oprezna, da se malo teže uvozi u šansu nego inače. Nijedna od tih ekipa se neće opredeliti za to da u nekom intervalu meča mnogo brani go. Sad, što se tiče ta dva tima i njihovog početka sezone, ja mislim da Manchester City svakako jeste najveći favorit za titulu opet. Međutim, ja ne očekujem nikako da oni ove sezone titulu, ako je osvoje, da je osvoje na način na koji su osvojili prošle godine. Mislim da je to nemoguće iz više razloga. Mislim da je sada konkurencija jača, pre svega Liverpool je sada po meni ozbiljan kandidat za titulu. Također mislim da Manchester City pre svega želi da ove sezone konačno odigra jednu sezonu u Ligi šampiona, pre svega da će biti od samog starta kandidat za samu završnicu minimum, ako ne i naravno osvajanje Lige šampiona, jer to je tim koji je tako i koncipiran, koji toliko i ulaže da krajnjice naravno jeste osvajanje Lige šampiona i mislim da će to njima biti primarno ove sezone. Mislim da tako razmišlja Guardiola, naravno on to nikad neće reći naglas, ali potpuno je logično da ove sezone ekipa, znači City već dosta godina sa više trenera ulože jako ozbiljan novac i krajnji je trenutak da u jednoj sezoni dođe do same završnice. Znači da se od početka nametnu kao ekipa koja ide do kraja i da naravno dođe do samog kraja. Sad, da li će to uspesti, to je drugo, ali mislim da će veliku energiju da troši na to takmičenje. Naravno, Premier Liga je primarna uvek, ali mislim da će zbog toga neće moći da bude na onom nivou Lige na kojem su bili prošle godine. Mislim da je to nemoguće. Arsenal očekujem da odigra bolje, sigurno u prošle sezone oni nisu ušli u Ligu šampiona već dve godine. To je ekipa koja je u tim posljednjim sezonama Arsena Wengera postala tim na nivou, na višem nivou Lige Evrope, ajde tako da kažemo. To više nije bio tim koji može da igra Ligu šampiona, koji može da se plasira među četiri u Engleskoj ligi. Ali mislim da ove sezone mogu da iskoriste neke stvari koje se događaju u toj glavnoj tih glavnih šest timova u Premier Ligi, da mogu da kao realan cilj postave ulazak u Ligu šampiona, odnosno osvajanje minimum četvrtog mesta. Mislim da je to potpuno realno. Emery je dobar trener. Možemo li da kažemo možda ko je favorit u ovom duelu, mada u Engleskoj često nema favorita? Pa, meni je Manchester City, mada neće to ići baš tako lako. Ne mora da znači da će i pobediti na toj utakmici. Jer Arsenal je u predsezoni pokazao da jako dobro igra, da probudili su mu se Lacazette i Aubameyang koji su bili u finišu sezone
ono što kažu, malo problematični, nisu možda uspevali da sada su sasvim u dobroj formi, Aubameyang pogotovo dao je nekoliko golova i Arsenal imao jake provere u pripremnom periodu generalno, tako da neće, Manchester City neće lako osvojiti 3 boda tu, iako će biti u velikoj prednosti. Pomenuli smo Liverpool. Liverpool, to jest Klopp, smatra da je verovatno neuspeh u Ligi šampiona njemu doneo golman Karius, pa je to prvo što je promenio u svom timu. Tu je i dolazak Šaćirija koji nije baš prihvaćen među ljubiteljima Liverpoola u Srbiji. Dokle može Liverpool sa Šaćirijem i novim golmanom? Pa dobro, oni su, Liverpool je ekipa koja je pomalo iznenađujuće prošle sezone ušla u finale Ligi šampiona, ali to je ekipa koja je od negde javno na mjesec igrala jako dobro. To je stvarno bilo u jednom trenutku se, mislim, igrao najbolji fudbal u Evropi. I to je ekipa koja ne samo što je dovela sad određene pojačanje, nego to je ekipa koja, ja mislim, ima najbolju situaciju s ugovorima igrača u celoj ligi, pošto njihovi glavni igrači su popisani na neki period 4 do 5 godina od ovog trenutka, što znači da oni imaju jednu vrlo stabilnu situaciju u klubu. Doveli su dobro golmana, doveli su Šaćirija kao rezervu za ne mali novac, ali nemoj, mislim, budimo realni, on će biti igrač u rotaciji, neće on biti igrač koji će nositi taj tim. Doveli su Keitu, doveli su Fabinja, tako da sa tim pojačanjima, sa sačuvanim kosturom ekipe, oni su najozbiljniji kandidat za titulu City, po meni. Nemam dilemu. To. I siguran sam da će Klopp pre svega postaviti kao primarno osvajanje, u stvari pokušaj da se osvoji titula. Znači, sve karte će baciti na to. Liverpool jako dugo čeka na tu titulu. I drugo, Klopp je čovjek koji ume da igra ligu, on je osvajao Bundesligu, tako da ja mislim da oni imaju vrlo, vrlo dobre šanse, bolje nego od one sezone sa Suarezom, nisu imali bolju šansu da osvoje titulu i ja od njih puno očekujem, iskreno. Znači, to mislim da je ekipa koja je posle dugo vremena veoma ozbiljna kandidat za titulu. Znači, to sad možemo da kažemo. Znači, ako ne bude u igri za titulu, to će biti neuspeh. Može li West Ham da pruži jako otpor u prvom kolu protiv Liverpoola? Pa West Ham može da pruži otpor, ali pitanje je da li West Ham može i da iznenadi. West Ham ima jako dobar tim, jako je sve promenjeno u West Hamu ovog leta. Došao je novi trener Čileanac Pellegrini koji je osvajao Premier ligu sa Manchester Cityjem, koji je uložio, evo sad ako sa Lukasom Perezom, koji treba da dođe iz Arsenala, 100 miliona evra u pojačanje tokom leta. To je jedan od najizdašnijih prelaznih rokova u Engleskoj generalno. Tako da West Ham ima dobar tim, dobru startnu poziciju. E sad, Anfield je mesto na kome oni tradicionalno ne prolaze baš najbolje. Njih tradicija tamo, ima tradicija tamo nije baš naklonjena i oni se teško uspevaju da izbegnu tamo, teško uspevaju da naprave dobar rezultat. Ali ima sjajnu ekipu tu, Marko Arnautović, sami znamo kakav je napadač za premier ligaške standarde, jako dobar. Stigao je Felipe Anderson, sad ne znam koliko se prilagodio iz Lazija, on im jedno najskupljih pojačanja, 40 miliona evra gotovo su dali za njega, tako da Pellegrini ima s tog aspekta dobru startnu poziciju, dobre igrače i može da zada glavobolju Jurgenu Kloppu, iako se slažem sa onim što je Dušan rekao da je Liverpool stvarno postavljen tako da možda i još veći favorit nego što mnogi očekuju, znači sa svim pojačanjima i sa igračima koji su stigli. Liverpool stvarno ima mnogo moćnu ekipu i bit će i to jako zanimljiv meč. Mislim da se on igra od 14.30, da je u vreme ručka, tako da je idealna uvertira za ovo što sledi kasnije za Arsenal i Manchester City. Za jedno lepo futbolsko popolje. Liverpool uvek igra na pogodak više. Da li možemo da očekujemo onda da će se ta mašina pokrenuti već u prvom kolu? Pa, West Ham je doveo novog golmana, doveo je 3 nova defanzivna igrača koji će verovatno sva trojica igrati u prvom timu. Znači, Balbuena, Diop, gotovo sigurno i jednostavno West Ham ima ogromnih problema s obranom poslednjih nekoliko sezona. Igrali su uglavnom dosta stariji igrači, nepouzdani, menjaju golmane. Sad je došao Fabijanski koji je, mislim, statistički bio možda najbolji golman lige prošle sezone. Ali definitivno takvi su i dueli tih ekipa poslednjih godina. Mislim da bi trebalo bude golova, da, definitivno. Da. Posebno što Liverpool igra visoko, Liverpool će napasti, nema nikakve dileme, West Ham neće igrati
bunker u onom smislu kojem ga vidimo u nekim drugim trenerima, tako da trebalo bi da bude. Mourinho uvek juriša na titulu, to će vjerojatno učiniti i ove godine, ali da li može Manchester United ove godine da se priključi toj trci za titulu? Neće moći da računa na Matića, u kog se on mnogo uzdao što smo mogli da vidimo tokom svjetskog prvenstva. Kako će on sad proći u prvom kolu? Da li možemo nešto da... Meni je Manchester misterija, Manchester United. I pred ove sezone, misterija mi je prošla sezona njihova. Mislim da oni igraju jako loše. I meni je prilično nejasno da su oni u posljednje dve sezone pod Mourinhom čak i ovoliko postigli kako su postigli. Mislim, oni su u prošle sezone prilično ubedljivo bili drugi. A po onome što su prikazivali, po meni, to je bilo nekaj peta, šesta mesta. Također, igrali su finale kupa isto na meni prilično čudan način. Imali su neke nevjerojatne preokrete na putu do finala. Pre dve sezone su uzeli Ligu Evrope i Liga Kup, isto igrajući vrlo promenljivo, vrlo ispod realnih mogućnosti tih igrača. Koliko znamo, Mourinho jako lošim odnosima s upravom. Tako da taj klub je meni zaista misterija. Ja ne znam šta da očekam u njih. Naravno da oni imaju kvalitet po svemu da budu u četiri tima, ali kao što su prošle sezone po meni značajno prebacili ono što su način na koji su igrali, isto tako može se dogoditi da ove sezone podbace potpuno. Čak i vrlo lako može se dogoditi da Mourinho ne bude trener, možda čak i do kraja godine. Ali opet, to je dobar tim, to je neosporno. Znači, jako su velika misterija, bar meni. Ja ne znam što će mi dobro, iskreno. Igrač je protiv Leicestera u prvom kolu. Leicester, pretpostavljam da ne može da ponovi uspeh od pre dve, tri sezone, tako da... Ne može, ali Leicester je ponovo stabilan. Leicester se popravio dosta sa Claude'om Puelom na klupi, su dobili tu čvrstinu i prošle godine su delovali posle lošeg starta sezone kad ih je preuzeo, delovali jako dobro, dobre rezultate beležili, ostali su bez Rijeda Mahreza, ali stigao je Rashid Ghezal, čini mi se, tako da je to sasvim dobra zamena i Leicester sigurno neće biti topovsko meso ni ove sezone. Biće jako žilav protivnik, posebno na svom stadionu u Leicesteru, gde su se mnogi favoriti namučili s njima. Ali moram da se vratim na ovo što Dule rekao o Mourinhu. Njemu je ovo treća sezona u Manchester Unitedu. U prethodnih nekoliko perioda u karijeri on je u trećoj sezoni dobio otkaze. Recimo u Chelsea-u, tako da i na njemu je veliki pritisak sada. Mnogi u Engleskoj nedeljama već pišu o toj trećoj sezoni, o činjenici da on stalno kuka kako nije dobio pojačanje koje je tražio. On je pričao da je tražio pet novih igrača, a dobio samo Freda, Brazilca, koji je stigao za ogroman novac iz Šahtjora. Tako da će biti zanimljivo, od te prve utakmice u petak će biti zanimljivo pratiti Manchester United. Manchester United je očajna igra u predsezoni, Manchester United je izgubio ubedljivo od Liverpoola 4-1, Bayern ga je pre nekoliko dana nadigrao, doduše pobedio samo sa 1-0, ali Manchester United, na stranu što je igrao i sa podmlađenim timom te pripreme, mnogo se više očekivalo od Manchester Uniteda da pokaže neki stav pred ovu sezonu, a mislim da je Manchester United već neko vreme, iako rezultati kažu da je on u vrhu, da je pri vrhu, da Manchester United nije toliki favorit kolikim se smatra. Možda samo zbog imena još ga smatraju favoritom i očekuju njega da osvoji titulu, ali to će ići jako teško. Jer Manchester United je tim sa dosta problema, sa dosta defanzivnih problema pre svega. Oni jure štopera verovatno do kraja prelaznog roka, pokušavaju nekog da dovedu. Oni su sad u takvom cajtnotu da moraju da dovedu bilo koga, da je to neproverena varijanta ili ne. Generalno, ta veza između Mourinha i Manchester Uniteda mi nije ni malo obećavajuća pred start sezone, tako da... Ne verujem da Leicester može da ih ugrozi baš u prvom kolu, dešavalo se da iznenadi, ali da će Manchester United da se muči, mučit će se. Pogotovo što kasni igrači, Pogba kasni sa pripremama, svi kasne sa svjetskog prvenstva, tako da će biti zanimljivo ispratiti ih svakako, bar u startu sezone. Manchester United ima problema, ali čini se da u Tottenhamu nema nikakvih problema. Do pre dva dana oni nisu doveli ni jedno pojačanje, ne znam da li se nešto promijenilo od tada. Ne, nije. Oni su se opredelili na to da, mislim, ovo je bilo specifična sezona za njih, oni ulaze na novi stadion, ako se ne varam. Prvi će biti meč sa Liverpoolom za nekoliko nedelja, tada otvaraju stadion.
imaju mnogo troškova, nisu ulagali u pojačanje, ali oni su ranije sedeli situaciju još negde prošle godine u timu. Isto imaju dosta igrača koji su vezani na dugu godinu u Goru, imaju dosta dobar tim koji... E sad, to može da bude problema, ja ne znam, mislim da ne mogu sad izvadim tačan podatak, ali mislim da je to tim koji je imao najviše reprezentativaca na svjetskom prvenstvu i njihovi igrači su jako daleko išli na svjetskom prvenstvu. Znači, pre svega engleski igrači, belgijski igrači, znači bili su maltene do pretposlednjih dana svjetskog prvenstva na prvenstvu i mislim da će oni itekako imati problema sa umorom igrača. Mislim da će oni morati dosta rotiraju na početku i mislim čak da bi bilo možda pametno igračima koji vole da igraju Premier ligu da na nekom početku jure neke, naravno dobre su kvote na protivnike Tottenhema, pošto Tottenham jako dobro igrao posljednjih sezona. Možda ne bi bilo loše tu probati nešto. Da, Newcastle će biti protivnik, tako da. Jeste, ali Newcastle, recimo, to je zanimljivo kad je ispadao pre dve godine. Ja mislim, u posljednjem kolu tukao Tottenhema 5-1. Newcastle ume da odigra dobro sa Tottenhemom. To možda nije loše, toliko se traži iznenađenje. Mada opet i Newcastle, koliko znam, nikog značajnog nije dovao svoj tim, izgubio Mitrovića. Isto i Benitez kuka da nije dobio novac za pojačanja. Ali mislim da... Došao je Rondon, samo napadač iz Vezbe. Ali dobro, to ne mogu da smatram nekim značajnim promenom u tom smislu. Mislim da Newcastle, takav kakav je, može da se nađe u čak i situaciji da se bori za opstanak ove sezone. Mislim, to moglo da se dogodi. Ne kažem da se dogoditi. Ima timova koji su ozbiljni kandidati za ispadanje, ali i oni bi mogli da se nađe u nekoj situaciji da tu budu pri dnu tabele. A što se tiče Tottenhema, ne znam, meni ta ekipa jako lepo igraju, godinu imaju jako dobre rezultate. Ja mislim da oni po nekim podacima imaju najviše osvojenih bodova u poslednjih 4 godine, tako nešto. Igraju jako dobro, čak i derbije, uglavnom dobro. Možemo to gledamo sa različitih strana, ali ono što je bitno, to je ekipa koja nije osvojila nijedan trofej godine. To je ekipa koja nije igrala ni jedno finale godine. Oni su bili prošle sezone u polufinalu kupa, odi protiv Manchester 1-0, izgubili 2-1. Jednostavno nije ekipa koja ima taj pobednički mentalitet, koja nešto može da istera do kraja. To su sjajni igrači, jako lepo igraju, možda i najviše fudbal u ligi, često, kada su na vrhuncu forme. Ali nekako, kao da im nedostaje možda nešto u timu, možda neki igrač koji malo prljavi, koji zna da podvikne, koji se nametne kao vođa, koji sve ekipe koje su osvajale titule, morali su da imaju takve igrače. Nekako oni imaju ove futbaleri koji lepo gledati, koji igraju pravi futbol, koji su stvarno omiljena ekipa mnogima zbog načina na koji igraju, ali ja kažem opet ne vidim da oni mogu da se nametnu kao kandidati za trofej. Kao da nemaju to nešto što odlikuje šampionske ekipe. Taj trenutak, to kažem, treba biti malo i bezobrazan, malo i prljav, malo i... Oni jednostavno igraju lep futbol. Može li Chelsea onda da se kandiduje za titulu ove sezone? Konta je otišao. Sari će imati debitovaće protiv Huddersfielda, to je gostovanje. Da, ali Chelsea, videli smo sad u Community Shieldu gde je lako poražen od Manchester City-a sa 2-0, Chelsea je tim koji je u tranziciji. Chelsea ima dosta kadrovskih problema, pre svega mislim na neodređenu dalju sudbinu fudbalera. Faktički nekoliko igrača je celo leto bilo na meti drugih klubova, Azar, Willian, Courtois. Može se desiti da Courtois čak i napusti do kraja prelaznog roka, pogotovo pošto se piše o Realu, znači čak i ako se završava prelazni rok, ako je završen u četvrtak, on može do kraja, do 31. avgusta da ode iz Chelsea, što nije problem. Tako da Sarri će imati dosta problema da uigra taj tim. Chelsea je jako kasno počeo pripreme, kao i svi premier ligaši. Na pripremama na turneji u Australiji on je igrao sa dečacima iz omladinskog pogona. Chelsea ima jako talentovane generacije mladih igrača. Tu je sad mali Hudson-Odoi koji se nametnu, koji će verovatno biti starter. Ali Sarri očekuje težak zadatak, on mora u hodu da uigra ekipu i mora da je spremi, on mora da isporuči rezultate, jer Sarriju može da se desi da za 3 meseca nema rezultate i da ga Roman Abramović smeni. Chelsea je promenjen tim, Chelsea neće biti onaj Chelsea Antonio Conte od prošle godine koji je igrao kako je igrao. Igrao je defanzivno, igrao je, ali je imao rezultate, bio je šampion ubedljiv pre 2 godine. Ali Chelsea će sad igrati mnogo atraktivnije, mnogo otvorenije. Chelsea će igrati napadački 4-3-3. To nekad, to je prolazilo u Napoliju, Sarriju, vidjet ćemo da li će proći u Premier ligi. Nije Premier liga isto kao neke druge lige. Ako si dobar u jednoj ligi kao trener, ne mora da znači da ćeš biti uspešan u Premier ligi. Biće zanimljivo ispratiti Chelsea.
Huddersfield je jedan od outsidera, ekipa koje se daju najmanje šanse za opstanak u ligi, tako da Huddersfield se više uzda na domaći teren i na činjenicu da ima tim koji je jedinstven, koji je specifičan, koji David Wagner, njihov trener, gradi pažljivo, znači on uglavnom dovodi igrače iz Nemačke, druge lige, Bundeslige, on kombinuje, on pravi svoju neku igru, svoju neku priču i Huddersfield je teško dobiti. Znači Huddersfield može da izgubi utakmice, da ređe serije poraza, ali u tim porazima Huddersfield se ne bruka, ne doživi katastrofu. Huddersfield je tvrd rival, tako da biće zanimljiva utakmica svakako. Zanimljivo sa malo golova, ako zaključimo sada iz... Pa da, Huddersfield je ekipa koja, iskreno, meni su oni misterije isto kako su ošto opstali prošle godine. Mislim da je to igrački najskromniji tim u ligi. I mislim da će im biti jako teško da i drugu godinu s takvim sistemom ostanu u ligi. Oni su mi onako najveći kandidati za ispadanje uz Cardiff, koji je Novajlija i koji po meni ima vrlo zastareo sistem igre sa Nilom Vonokom, čovjekom koji puni 70 godina, mislim, za par mjeseci, koji igra neki futbol iz otprilike 70. godina. Tad se za njega završio otprilike... Evolucija futbola se tada završila na njega. Čovjek isto pritom ima 70 godina, ali on je odličan trener, recimo, za Championship, ali uvijek kad je ulazio u Premier Ligu, obično dobio otkaz, nije to išlo kako treba. Ja očekujem nešto slično i sada. Znači, to su mi dva tima koja su po meni vrlo izvesni kandidati za ispadanje. Ne treba se uvijek deklarativno pričati tako, ali realno je da ta dva tima ispadnu iz ligi, a mislim da bi dosta problema, recimo, kad smo kod tih timova koji mogu da ispadnu, mislim da bi dosta problema mogao da ima Bournemouth, koji je postao stabilan prvoligaš, ali mislim da je prošle sezone u finišu posebno pokazivao znakove da ozbiljno pada, ima ozbiljno problema u odbrani. Koliko sam pratio, a pratio sam, nisu se uopšte pojačali ništa specijalno. To meni ne odaje utisak da su oni bolji nego prošle sezone. Mislim da bi oni mogli da uđe u problem, ozbiljan. Mislim, čak možda se mnogi neće složiti. Ne bi mi iznenadilo Burnley koji je ušao u Evropu ove sezone, evo još uvijek igra kvalifikacije, da oni uđe u problem. Imaju vrlo tanak tim, oni recimo rotiraju, mislim, 18 igrača cijele sezone. Mislim da... Uz igru na neka dva različita. Uz igru, da. Evo sad igraju još uvijek Evropu u ovom trenutku dok razgovaramo. Mislim da oni mogu da uđe ozbiljan problem. I kažem, tu možda, eto, Newcastle i Brighton. To su neki timovi koji bi mogli se boriti za opstanak ove sezone, po meni. Fulham je tek ušao. Da li to znači da oni nisu među tim timovima kojima preti ispadanje? Pretpostavljam da svaki tim koji uđe, želja mu je samo da opstane u ligi. Naravno, oni sigurno imaju samo jednu ambiciju da ostanu u ligi, ali oni meni ne igraju kao tim. Znači, Fulham se potpuno promenio negde na polovini sezona. Prvih pet meseci prošle sezone su bili dosta labilni, loša forma. Onda su se negde našli u januaru mesecu i način, nije to što su oni ušli u ligu, način na koji oni igraju, to je vrlo blizu nivoa futbola kako bi trebalo se igrao u Premier Ligi. To je jako ozbiljno izgleda. Izgubili su, mislim, od važnijih igrača samo Fredericksa, dobro, Piacon se vratio, ali dobro, Mitrović je sad definitivno tu, doveli su Andrea Šugla, čoveka koji kao da je zamrznu karijeru na dve godine, ali on je, mislim, čovek u svoj svetsko prvenstvo dao golove Brazilu, mislim, to je ozbiljan fudbaler. On ako se opet pronađe i bude onaj kao što je bio, to je ozbiljno pojačanje, mislim, Milan dosta dobro prati Bundesligu, vrti glavom. Ali mislim da on može bude veliko pojačanje i mislim da oni ako... Oni imaju jedan dobar sistem kako igraju. Jokanović je već tu neko vreme i oni ako to zadrže, mislim da bi trebalo da budu prilično sigurni. A Wolverhampton je po meni najozbiljniji kandidat za najveće iznenađenje ligi. Oni igraju, imaju podršku najjačeg menadžera na svetu, imaju jako ozbiljnog trenera, imaju koliko 6 Portugalaca, 3 Španca, 1 Meksikanca. Ja sam čak čuo, ne znam da je to tačno, da su svi igrači koji nisu iz tog ogromnog područja dobili zadatak tokom leta da preko kursa na internetu nauče najosnovnije portugalske reči, 1 do 10, levo, desno, napred, nazad, i da će se na tom jeziku pričati i u slučajnici i na utakmici. Imaju toliko Portugalaca da su otvorili Twitter nalog na portugalskom, eto, to je... I način u koji su oni ušli u Premier Ligu, mislim, oni su igrali daleko iznad nivoa Championshipa, tako da mislim da oni ne bi trebao uopšte da imaju problema sa... Znači, od ta tri tima koji su ušli, po meni Cardiff će imati velikih problema, Fulham ne bi trebalo da ima, Wolverhampton mislim da neće uopšte imati problema. Jokanović i Mitrović će se suočiti sa Milivojevićem, s
sada u prvom kolu, igraće protiv Crystal Palace-a. Šta možemo da očekujemo onda u tom duelu? Da li je neko favorit? Pa to je londonski derbi i bit će jako, jako interesantna utakmica. Mislim da će Fulham mučiti se ove godine za opstanak, jer generalno oni su svaka čast kako su odigrali u čempionšipu, ali Premier Liga je sasvim drugačija i ne mora znači da će ih od početka krenuti, da će od početka krenuti sa pobedama i dobrim rezultatima. Eto, već na startu im je Crystal Palace jedan od rivala koji je imao sjajnu predsezonu, koji je pobedio svih šest pripremnih utakmica. Naravno, to ništa ne mora da znači, ali i da zavara, ali Crystal Palace je ekipa koja nije imala puno reprezentativaca na svetskom prvenstvu. Luka Milivojević je relativno brzo se vratio sa mundijala i stavio se na raspolaganje Hodgsonu. I Crystal Palace je podmladio znatnu ekipu koja igra jako dobro, koja deluje jako dobro, koja je prošle godine, Crystal Palace je prošle godine imao najgori start u istoriji Premier Lige, 7 vezanih poraza. I posle petog kola ih je baš Hodgson preuzeo i totalno je zaustavio taj strmoglavi pad. On je stabilizovao odbranu. Crystal Palace je ekipa sa jednom od jačih odbrana, boljih odbrana, što nije bilo slučaj do tog sedmog kola, ali su defanzivno jako stabilizovani i oni su zadržali tu odbranu gde su James Tomkins i Sako, bivši Mamadou Sako iz Liverpoola. I oni jako mogu da namuče svakog rivala, pogotovo na svom Selhurst Parku. A protiv Fulama verujem da nisu bez šansi, pogotovo što će biti malo pritisak i na igračima Fulama i na Jokanoviću. Prva je utakmica, otvaranje sezone. Ne mora da znači da će sve bajno da krene. Eto, Fulam je igrao, recimo, prijateljsku sa Sampdorijom kući, pa je glatko izgubio 0-1. Tako da, uvijek ima tu, bit će to jako zanimljiv derbi, londonski. Navijači ga doživljavaju posebno i bit će jako zanimljiva utakmica. Ne bi mi iznenadilo da Crystal Palace iznenadi Fulam. Bez obzira što je Fulham jako dobro skotsku ekipu, potrošio je 70 miliona gotovo na nova imena, samo Seriji iz Nice je koštao 30 miliona. Dušan je spomenuo Shirlea, ja mislim da je Shirlea ovo vreme davno prošlo fudbalsko, znajući kako igra u Dortmundu i povrede, kako su mu uništile karijeru, mislim da je to kocka Slaviše Jokanovića koja može da se ne isplati. Jedine sreće, mislim da ga je na pozajmicu uzeo sa pravom otkupa, tako da može na kraju sezone, ako ga ne zadovolji ili ako ispadnu iz lige, da ga vrate Dortmundu i, što se kaže, da ga utrape Borusiji. Jer on je bio problem u Borusiji, povređen igrač koji nije u formi, tako da ne očekujemo njega da zablista u Fulham. Mislim da je njegovo vreme prošlo, nažalost. Ali naš Mitrović, vidjet ćemo kako će da izgura tu sezonu, on se dokazao prethodnih sezona, šta god mi misli, on se dokazao kao golgeter za čempionšip. U Premier Ligi u Newcastle je imao problema, nije mogao da se ustali u prvom timu, ima malo i do trenera koji mu nije pružao šansu. Rafa Benitez je takav kakav je, on je procenjivo da ima bolje, ali Mitrović ima dobru startnu poziciju jer je tu Slaviša Jokanović koji ga je 31. januara doveo bukvalno iz aviona. U Fulham Mitrović je bio već u Anderlehtu završen, ali je transfer propao u poslednjim minutima, tako da je završio Fulham. Tako da će Jokanović imati tu priliku da nastavi sa Mitrovićem dobar, jer Srbiji treba jedan centarfor koji igra u Premier Ligi, koji igra u top ligi, da možemo da kažemo da je dobar. Tako da će biti zanimljiva ta kombinacija da gledamo. Mitrović je sad poslednju prijateljsku utakmicu gol i asistenciju imao, što znači da ulazi lako u formu i vidim da su već navijači Fulama u euforiji. E sad, problem je po meni u Fulamu odbrana jako loša. Mislim, ne jako loša, odbrana Fulam igra ofanzivno, pobeđivao, pa se to nije primećivalo. Ali bilo je nekih utakmica u čempionšipu gde Denis Odoi, koji treba da bude štoper glavni, je imao katastrofalne kikseve. Oni su doveli Alfija Mosona, sada platili ga stvarno 20 miliona funti, ali Alfi Moson ne može da igra do 1. septembra zbog povrede kolena, tako da će morati da sačekaju na njega. Tako da treba vremena, treba, što kažu Slaviša Jokanović, da izdrži sa ovom odbranom kakva je sada sa Odoijem, koji je problematičan, i vidjet ćemo kako će to, na što će da liče protiv Crystal Palace. Otprilike smo prošli kroz ovo prvo kolo. Sada da zaključimo, kandidat najozbiljniji za titulu, za ispadanje i najveće iznenađenje. Pa dobro, ja sam to već rekao, znači dva najozbiljnije kandidata za titulu, City i Liverpool, svi ostali, odnosno ova četiri tima koji ostala, koji pretenduju na najviši plasman,
mislim da će biti, naravno, neće to biti iznenađenje, bit će u prvi šest, kako god okrenete, United City, Chelsea, Arsenal, Tottenham i Liverpool, ali, znači, izdvajaju se City lepo po meni kao kandidati za titulu. Mislim da Arsenal ove sezone ima šansu da se vrati u Ligu šampiona, bude među četiri. Očekujem da će Chelsea imati problema da bude među prva četiri, možda, verovatno i Tottenham, i mislim da će se Manchester opet ugurati tu negde na poziciju do četvrtog mjesta i ući u Ligu šampiona, ali ova dva tima se po meni izdvajaju za titulu, a za ispadanje najozbiljniji kandidati, kao što sam rekao, Huddersfield i Cardiff, pre svih, a problema bi mogli da imaju ozbiljnih Bournemouth, po meni Burnley, Brighton, i moguće Newcastle. To su timovi koji po meni mogu da imaju problema, a ova dva su po meni malo zbiljnije kada se ispravljaju. U velikoj meri se slažem sa onim što je Dušan rekao. Ćemo da izdvojimo po jedan tim za svako od ovih. Znači, najveći kandidat za titulu, to je najozbiljniji, za ispadanje i iznenađenje. Manchester City za titulu, za ispadanje Huddersfield, bar moj favorit za ispadanje. I šta smo rekli još? Iznenađenje Burnley ponovo. Zato što Burnley, mislim da može da ponovi. Burnley ima specifičan sistem igre. Burnley se jako pojačao posljednjih dana. Doveo je Joe Harta, nekadašnjeg reprezentativca Engleski na golu. Pa dobro, Burnley... Ok, njima je povređen prvi golman Nick Pope, reprezentativac. Potrebno im je privremena varijanta. Mislim da Joe Hart može da obavi taj posao. Doveli su Bena Gibsona, jednog od najboljih engleskih defanzivaca, doduše iz Championshipa je došao iz Middlesbrough, ali platili su ga 18 miliona funti. I to je igrač koji za sistem koji Burnley forsira, znači čvrsti 4-4-2 kod Shona Dyche-a, to je igrač koji će odraditi posao. Kad kažemo odraditi posao, neće on lepo igrati, on će više prebiti protivnika na terenu, ali to Burnley daje rezultate. Burnley prošle godine bio ispred Arsenala, tako da Burnley ima sistem. I to je istigao je Mati Vidra, napadač iz derbija, isto relativno skupo počanje, mislim su 10 ili 12 miliona dali za njega. To je proveren golgeter u Championshipu. U principu, igrač koji se uklapa u sistem futbala koji forsira Sean Dyche. Tako da od Burnley očekujem da bude ponovo iznenađenje, iako mnogi postoji tendencija da padne. Premier Ligi se nikad ne zna, ali meni Burnley deluje kao jako konkretan i zanimljiv tim ove godine. I moram da napomenem još jednom, možda smo zaboravili malo Southampton, koji je prodao Dušana Tadića Ajaxu ove godine. Mislim da će on imati jako puno problema. On se prošle godine jedva spasao u posljednjim kolima i mislim da je možda malo ušuškan u sredini bez prevelikog razloga. Mislim da će oni jako imati, Mark Hughes će imati jako puno problema da sa tim timom izbori opstanak, jer oni su u predsezoni pokazali nekoliko utakmica izgubili od po reputaciji mnogo slabih ekipa od sebe, tako da će da su mi oni realan kandidat za ispadanje, bar meni. E sad vidjet ćemo, pokazat će vreme. Hvala na izdvojenom vremenu i na ovoj detaljnoj analizi. Vikend pred nama donosi nam mnogo fudbalskih uzbuđenja i eto prilike da se i vi okušate u nekom sportskom klađenju. Do sljedećeg viđenja, sportski pozdrav!